Drugari, ko to priča tamo? Veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. Sada će novo izabrani vođa Goca na osnovu zasluga iz prošle nedelje odlučiti koji za drugore zaslužio koliko novca. Goca će samo inicijativno i onako kako sami misli da treba i da je pravedno razdeliti novac svakom od vas ponasop. Pošto ste tokom prošle nedelje kažnjeni smanjenjem budžetom od po 500 dinara, danas je situacija ovakva. 12 zadrugara treba dobiti 1.500 dinara, 12 zadrugara treba da dobije 2.500 dinara i 12 zadrugara treba da dobije 3.500 dinara. Pozdrav, veliki šef. Pa ništa ste nešto posebno isticali, da kažemo, neko da ste isticao. Ja sam odlučila ovako, sad ne znam šta ćete vi da kažete, da sve to podelimo i jednako da dobijemo. Ne, ja tako mislim, da li ste vi slažete s tim? Ne, a? Šta tebe briga, šta ćemo mi da kažemo? Ti odlučuješ? Da, ja mislim da tako najpravednije i tako ću ja da uradim sad, da li će nekom biti pravo ili krivo. Znači, svako će dobiti po 2.500. Po 2.500. Najviše radila tako da nema ostalih radnika. Dobro, nema veze. Nema veze. Može tako? Može. Jel treba pomoć? Može, ajde. Ajde, ajde, Marko. Bravo, Marko. Da. Sve i po noći ove ne mora ništa da se diraju. To ne treba, dobro. To je super. Ove se dodaju, da.